Kada će biti rekonstrukcija trga, doma vojske, ulica Knjaza Miroša? To smo baš odgovorili ove godine. Da, ali dinamika neka, može nešto se kažete? Pa ja sam rekao za trg, javna nabavka je raspisana, ovih dana se raspisuje, dakle potrebno je nekih meseci po do dva da prođu svi rokovi, da se, ukoliko naravno bude uspešna nabavka, uvijek postoji mogućnost da iz nekog razloga na javna nabavka ne uspije, pa se ceo proces ponavlja, ali polazimo od pretpostavke da će ovaj to biti... Znači, tokom ove godine se raditi? Da, znači, tokom letnjih meseci ulica Kneza Miloša će takođe biti rađena iz programa redovnog održavanja. Potez od ulice Slavonske do Velikog mosta će biti kompletno presvučen novim asfaltom, a od semafora pa do Slavonske ulice će biti popravljeni prekopi, podignute šahte koje su propale, tako da će biti ta ulica koja je trenutno zaista problematična, a u centru je grada i veoma je frekventna, dakle, bit će saniran ove godine iz tog programa.